Živela vojska Srbije! Živela! Živela Srbija! Živela! Kako vi ocenjujete poruke koje su se mogle čuti u četvrtak? Pa vi ste videli, značaj ove posete je zaista istorijski. Ovo nije prva poseta i nije prvo viđanje predsednika Vučića i predsednika Putina. Ako se ne varam, ovo je 14. ili 15. put da se dva velika svetska državnika, sad već to slobodno možemo da kažemo, srela i da su razgovarala o Srbiji. Bilo je puno napada na ovu posetu i pre nego što je nastupila. Bilo je puno podmetanja. Sećate se kako se ponižavala vrednost ordena koji će biti dodeljen, kako se sumnjalo da će tako visoko priznanje uopšte stići u Srbiju. Sećate se koliko se iz opozicije lagalo kada se govorilo o lošem odnosu između Putina i predsednika Vučića. Sve laži su pale u vodu, ali su nas upozorile da nisu slučajne, da su rađene planski, da su rađene namerno, sa idejom da do ove posete ne dođe. Do posete je došlo i poseta je pokazala da Ruska Federacija ostaje dosledan saveznik Srbije, a da Srbija veoma poštuje to što je Ruska Federacija i Vladimir Putin uradili za nju i da Srbija nije zemlja koja će zaboraviti ko su joj bili prijatelji u teškim i u najtežim vremenima. Aleksandar Vučić je pokazao jednu državničku doslednost i ozbiljnost, sposobnost da pod velikim pritiskom uvek ostane u svoje prijatelje. A to je nešto što se u međunarodnoj politici veoma, veoma ceni. Predsednik Putin je i na onom zvaničnom delu, pred kamerama, ali i u nezvaničnom delu, iskoristio jednu reč koju retko koristi, karakter. On je rekao, Aleksandar Vučić je pokazao karakter i u spoljnoj i unutrašnjoj politici. To govori o poštovanju jednog hrabrog čoveka. Činjenica da je ono o čemu se zaista dosta razgovarao, pretpostavljamo i na ovom sastanku, je dijalog Beograda i Prištine, a činjenica je da je taj dijalog pod pokroviteljstvom Brisela u krizi. Nedavno je i američki predsjednik Donald Trump obratio se pismom predsjedniku Vučiću, najavljujući praktično mogućnost da do dogovora dođe uz američko posredovanje. Da li očekujete takav razvoj događaja i ima li tu mesta i za Moskvu? Da li se i o tome razgovaralo u četvrtak? Pa ja najpre moram da kažem da ja prvo očekujem da Albanci povuku svoje takse, da ožive dijalog, pa ćemo onda videti da li dijalog treba da se menja, da li neka forma, da li format treba da se menja, da li tu trebaju da budu i neki drugi učesnici. Naravno da ako jedna velika sila želi da postane deo ovog dijaloga, da će i druge velike sile smatrati da i oni moraju da imaju svoj stav i da i oni utiču ili učestvuju u samom dijalogu. Nije moguće sklopiti sporazum, istorijski, dalekosežan sporazum, sa kojim se ne složi i Sjedinjene Američke Države, i Narodna Republika Kina, i Ruska Federacija. Bez Rusije teško da je moguće stvoriti nešto što je održivo na ovom prostoru, ali isto tako i bez Sjedinjenih Država i bez drugih velikih sila. Na prvom mestu, ajde da vidimo hoće li Priština uopšte ukinuti takse, hoće li oživeti dijalog, jednostavno odgovornost nije na nama, pa neka sada oni odlučuju i neka oni kažu koliko im je stalo. Da li u onoj poruci koju je poslao predsjednik Putin, odnosno u onoj njegovoj izjavi u kojoj se pita gde su srpski vojnici, zašto se nisu vratili na Kosovo, kako to propisuje, da tako kažemo, i rezolucija 1244, da li tu čitate poruku da se Moskva može aktivnije uključiti, upravo preko Saveta bezbednosti? Poruka je vrlo jasna. U toj poruci predsjednik Putin je rekao da je rezolucija 1244 dalje na snazi, i da ukoliko neko misli da se može bez rezolucije 1244 rešavati pitanje Kosova i Metohije, taj to onda radi na silu. Dakle, on je samo upozorio da rezolucija 1244 nije sprovedena. U rezoluciji 1244 ima delova koji su pozitivni za nas, ali i delova koji su veoma teški za nas. Sama činjenica da se u skladu sa rezolucijom 1244 na prostoru Kosova i Metohije nalaze strane trupe je za nas veoma teška. Rezolucija 1244 definiše prostor Kosova i Metohije kao teritoriju pod privremenom upravom Ujedinjenih nacija. Statusno neutralno, što je za nas veoma važno, ali ne kaže Srbija, što je za nas ono zbog čega živimo i zbog čega postojimo. Predsednik Putin je uputio veoma jasnu i diplomatsku i političku poruku, koju je rekao da je Rusija tu, da podržava svako rešenje koje Srbija postigne. Dakle, ono što odgovara Srbiji, odgovaraće i Rusiji. I to je zaista od velikog, od ogromnog značaja za nas, znati da imamo podršku tako velike zemlje i njenog velikog lidera. A da li možete da pretpostavite
kako su u takvoj poruci albanski političari pročitali da Rusija sprema priznanje Kosova? Pa ko može, znači, šta veselji priča, ajte, molim vas. Znate, to su oni, oni su oni što presreću ljude po hodnicima, što prepadaju ljude, pa posle svi moraju da objašnjavaju sa velikom neprijatnošću kad su se slikali sa njima. Znate, kad ste vi svetski državni, kada predstavljate državu, nikog nije sramota se fotografiše sa vama, nikog nije sramota da razgovara sa vama. A ovde, s kim god se oni sretnu po nekom hodniku, prepadnu nekoga, taj neko posle mora da objašnjava da je bilo slučajno i da on stvarno ne zna ko su ti ljudi, već da je bio samo pristojan. Ne znam odakle veseljuju takve ideje, ali isto tako ne znam ni odakle veseljuju ideje da će stići do Niša. Tako da nije ovo prvi put da govori jednostavno gluposti. Vi ste prilično nezadovoljni odnosom Evropske unije prema Srbiji, posebno kada su u pitanju problemi na Kosovu. Kritikovali ste to što nisu uticali na ukidanje taksi na robu iz centralne Srbije, što nisu sprečili formiranje takozvane vojske Kosova, ali nekako čini se da je kap koja je prelila čašu bilo to što iz Brisela nije stigla reakcija na najave albanskog premijera Edija Rame da će otvoriti granicu sa Kosovom. Nedavno ste rekli i da bi zbog toga trebalo redefinisati našu politiku prema Evropskoj uniji. Da li ostajete pri tom stavu bez obzira na kritike kojih je bilo, dolazili su od opozicionih stranaka, ali nekako i od vaših kolega ministara, može se reći da je bilo nekih nesporazuma ili da tako. Ako sam samo ja nezadovoljan politikom Evropske unije, onda je Evropska unija mirna i sigurna i onda je sve u redu, ali bojim se da nisam samo ja nezadovoljan njihovom politikom. Znate, ako je Evropska... Vi ste samo najjasnije to rekli. Pa ja obično imam tu manu da vrlo jasno govorim ono što mislim i to ume da bude u političkom smislu, pa i ličnom smislu, veoma skupo, ali to je moj život. Ja tako doživljam politiku i nemam nameru da se menjam. Ako je Evropska unija umorna od proširenja, kao što često čujemo od njenih političara, pa možemo mi da kažemo da smo onda umorni od politike Evropske unije, koja se definiše kao dvostruki standardi kad je Srbija u pitanju, o stalnom postavljanju novih uslova, o stalnom izmicanju ili postavljanju sve novih uslova koje neprekidno treba da nas drže podalje od te Evropske unije. Ja ponekad kad slušam evropske političare imam osjećaj da oni misle da Srbija treba da se bori za Evropsku uniju, ali da oni ne treba da se bore za Srbiju. Smatram da treba već jedan da pokažemo da i Srbija zaslužuje borbu za sebe. Ako vi želite da mi postanemo deo Evropske unije, a to ima svojih prednosti, nemojmo da se varamo, i to ima i u ekonomskom smislu, pa i u političkom smislu, ima svojih zaista dobrih strana biti deo Evropske unije, i mi se borimo za to. Borite se vi onda i za nas, jer i te kako ta Evropa može da dobije od Srbije. Da li je Srbija nepotrebna? Jer vam ne treba Srbija? Ako vam ne treba Srbija, onda to i kažite. Ja samo hoću da budem veoma glasan i da se veoma jasno razume da Evropska unija treba da se bori za Srbiju, ne samo Srbija za Evropsku uniju. Teško mi je, znate, vrlo je teško obrazlagati evropski put kada stalno imate politiku dvostrukih standarda. Kada stalno se dobijate saopštenje, znate, Priština uvede taksu od 100% na naše proizvode, prekrši CEFTA, prekrši sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, a Evropa prvo ćuti, pa onda stidljivo kaže, pa a možda ipak da se obe strane uzdrže. Od čega mi da se uzdržimo? Od postojanja. Znate, Evropa je rekla veoma jasno da je protiv taksi i ja sam veoma zahvalan zbog toga. Ali ne razumem zašto ne primeni pravila, zašto ne primeni ugovorne odrednice koje su navedene u sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju, baš za ovakve slučaje. Svakako ima mogućnosti da se... Apsolutno da ima. Zašto im ne kaže vaša evropska budućnost ne postoji? Sa ovakvim ponašanjem ne postoji. Ili ćete sprovesti sporazum o stabilizaciji ili pridruživanju, ili nikad nećete dobiti viznu liberalizaciju, nikada nećete postati deo Evropske unije. Što im to ne kažu? Što se tako ne ponašaju? Nego dođu i kažu, ukinite takse, ali fali mi iza tog zareza, fali mi nastavak, ili će se desiti to i to. Znate, nama se uvek kaže, ako nešto ne uradite, bit će to i to. Zašto? I to i bude. I to i bude, uglavnom. Ali zašto se ovde ne desi? Zašto se ovde ne kaže? Ja mogu da donekle da razumem zašto Evropa ćuti na Veliku Albaniju. Mnoge zemlje ne vide uopšte problem u tome što će se tamo na nekom Balkanu desiti neka promena, pa će neka Albanija biti veća, a neka Srbija će biti manja. Ne vide oni neki veliki problem u tome. Ali ono što ne razumem, to je kako na to mogu da ćute Crna Gora, na primer, ili Makedonija. Čak iz Makedonije stižu poruke da
od premijera da on nema u principu ništa protiv otvaranja granica. Pa ne znam da li ima nešto protiv da mu se otvore granice prema Srbiji, na primjer. Evo, recimo, Srbija ukine granicu prema Makedoniji. Da nema granice. Svi smo jedna velika srećna porodica. Nisam primetio da, da imamo pozitivan efekt takvih ideja. Nije Edi Rama obrazložio svoju ideju o ukidanju granica ni ekonomijom, ni evropskim integracijama. Nije rekao to će biti prostor za kretanje, znate, uobičajna fraza, ljudi, robe, kapitala. Poput Šengena. Nego je rekao, tamo gde žive Albanci neće biti granica. Između Albanaca nema granica. Njega ne zanima ni države. On kaže, gde Albanci žive, ne sme da bude granica. Na taj način on je rekao, ja pravim veliku Albaniju. Crna Gora ćuti na to. Makedonija ćuti na to. Grčka misli da je dovoljno jaka, da može da ćuti, da ne reaguje na to, ali Albanija, velika Albanija, će stvoriti nestabilnost i na granicama Grčke. I stvoriti probleme i za Grčku. Dakle, velika Albanija se pravi pred našim očima, cela Evropa ćuti. Ni jedne jedine reči. Možete samo zamisliti kako bi se reagovalo kad bi neko u Srbiji počeo da govori na taj način. Šta bi nam se desilo i kakve bismo pretnje vrlo, vrlo brzo dobili i šta bi nam se u krajnjoj liniji ne samo pretnje, nego i šta bi nam se desilo. Dakle, cijela Evropa ćuti. A šta je u pozadini toga? Zašto ćuti? Pa Evropa očigledno smatra da, ili bar značajan deo zemalja, smatraju da Velika Albanija jeste način da Albanci reše svoje nacionalno pitanje, ali zaboravljaju da na Balkanu ne može jedan narod da reši svoje nacionalno pitanje, a da ostali ne rešavaju svoje probleme. Ne možete ono što dozvolite Albancima zabraniti Srbima. Ako hoćete da pravite Veliku Albaniju i da na taj način rešavate albansko nacionalno pitanje, pa morat ćete da vidite i da se Srbi okupljaju i da Srbi pokušavaju ili ne pokušavaju, hoće da reše svoje nacionalno pitanje. Igranje sa Velikom Albanijom je jako opasno. Već je uznemirilo ceo Balkan, a može da uradi i mnogo, mnogo gore stvari. Ajde da mi Balkanci, prvo mi koji ćemo tu živeti danas i sutra, na koje se ta Velika Albanija odnosi, da prvo mi kažemo šta mislimo. Zato me više od ćutanja Evrope brine što ćute zemlje koje su evidentno na putu stvaranja Velike Albanije i koji se pripremaju da postanu hrana za stvaranje Velike Albanije. To je nešto što me čudi, ali... Pa da li mislite da to rade zbog toga što je u tim zemljama albanska, da kažemo, nacionalna manjina i albanske stranke su prilično brojne i na neki način i drže u šaci te vladajuće koalicije, ili zbog te evropske perspektive koja se nudi i te poruke koja stiže iz Evrope i NATO-a? Ako je jedini način da postanete deo Evrope, da budete deo Velike Albanije, onda stvarno ne znamo kako o Evropi govorite. Ne bih voleo da moja Srbija postane deo bilo čega kroz Veliku Albaniju. Postaće deo, Srbija će postati deo Evropske unije, ili to neće postati, ali evo, Srbija će postati deo Evropske unije zato što je spremna, zato što je organizovana, zato što je sposobna, zato što je uspešna, a ne zato što je stvorena Velika Albanija. Nadam se da tako razmišljaju i ostale države. Činjenica je da Albanci u svim državama našeg regiona, govorimo o Severnoj Makedoniji i govorim Crnoj Gori, imaju presudan uticaj na njihovu politiku. Kroz njihove političke partije oni su obezbedili apsolutnu kontrolu tih država i tih vlada i, kao što vidite, donose odluke koje su u potpunosti u interesu albanske manjine, ne razmišljajući baš previše o većinskim narodima sa kojima žive. I takođe još jedna važna stvar, sve odluke se donose u Tirani. I to se ni ne krije. Ja ću se podsjetiti na tiransku platformu. Čak nisu pokušali ni da nađe neko drugo ime. Ne, to je tiranska platforma koja je suštinski definisala odnose unutar Makedonije. Videli ste da pregovarački tim koji je išao u Brisel kosovskih Albanaca je otišao u Tiranu po instrukcije i odgovarajuće dogovore. Tako se ponašaju svi Albanci. Tirana je centar njihovog odlučivanja i Tirana je ta koja odlučuje kako će se ponašati Albanci u svim ostalim državama, a oni presudno utiču na politiku tih država. Očigledno je da je njihov politički uticaj dovoljno jak da većinski narodi preko svojih političkih predstavnika moraju da ćute i da uopšte ne komentarišu ideju o stvaranju Velike Albanije koja će se na kraju desiti na njihovom prostoru. To je jedan od razloga zašto sam ja za politiku razgraničenja. Što pre budemo imali čvrstu, jasnu granicu, pre ćemo zaustaviti širenje Velike Albanije. I pre ćemo moći da zaustavimo širenje Velike Albanije, da štitimo svoj narod, da definišemo sve odnose na Balkanu i da presudno činimo sve što je potrebno za rešavanje srpskog nacionalnog pitanja. Ono što dopustite Albancima
nećete moći da zabranite Srbima. Samo što je sad ključno pitanje tu, gde će biti ta granica? To je sad nešto o čemu se vodi borba, o čemu se pregovara. Jako smo daleko od sporazuma, ne vidim da je čak da je moguć u ovom trenutku, ne vidim ga ni u nekoj neposrednoj budućnosti. Znam da će predsednik Vučić uraditi sve da sačuvaju naši nacionalni interesi, u osnovu to je radio i svih ovih godina, pa zamislite da je neko drugi bio na njegovom mestu. Evo, samo zamislite da su bili ovi koji su izbacili Ujedinjene nacije sa Kosova, doveli Euleksa. Do sada priznali bismo Kosovo ko zna koliko puta. Evo, zahvaljujući Vučiću i zahvaljujući njegovoj ličnoj hrabrosti, to više nije više ni politička hrabrost, to je lična hrabrost. Jer se ovde već, znate, ovde se pritisci vrše na ličnom nivou. To više nije, ono, uvešćemo vam, ne znam, imaćete određeni ekonomski problem, nego to imaćeš lični problem. Tako se i ponašaju. Dakle, zahvaljujući ličnoj hrabrosti, mi nismo priznali Kosovo i nećemo priznati Kosovo. Kako procenjujete bezbednostnu situaciju na Kosovu? Tačnije, koliko su Srbi ugroženi, kada uzmemo u obzir ovo sve o čemu smo govorili, i činjenicu da Priština i dalje ne odustaje od tih taksi koje je uvela na robu iz centralne Srbije? Srbi bez sumnje jesu ugroženi na prostoru Kosova i Metohije. Posebno tamo gde žive u enklavama, posebno tamo gde su potpuno izolovani od ostatka svog naroda. I politika uvođenja taksi jeste oblik ekonomskog genocida, ali ne u smislu zarade, nego u smislu sprečavanja fizičkog opstanka, nego sprečavanja da imate da jedete za sutrašnji dan. Da su u poziciji, ukinuli bi nam i struju, ukinuli bi nam snabdevanje vodom, ukinuli bi bilo šta što život čini normalnim. Priština hoće teritoriju, ali neće Srbe na toj teritoriji. Oni žele zemlju, žele jezero Gazivode, ali neće ljude koji žive oko jezera Gazivode. Oni žele Trepču, ali neće Srbe koji rudare u toj Trepči. Oni ne žele Srbe. Gde god oni živeli i koliko god da ih malo ima, i toliko malo ih ne žele. Formiranje takozvane vojske Kosova je nešto što ozbiljno zabrinjava i nešto što naravno ugrožava bezbednost na prostoru Kosova i Metohije. Svih koji žive na prostoru Kosova i Metohije. Svi stvarate neku paravojnu formaciju za koju vam je jasno da nema uporište u rezoluciji 1244, da nema uporište ni u jednom zakonskom aktu, čak ni u onome što oni zovu Ustav, nema uporište za stvaranje takozvane vojske. Jednostavno nema. Pošto je, znate, po tom papiru koji oni zovu Ustav, na osnovu koga oni organizuju svoj život, tamo piše da bi stvorili vojsku morate da imate pristanak, prvo morate da imate oko 10% manjina u samoj vojsci, a onda morate i da donesete odgovarajuće zakone koje moraju da podrže manjine i njihovi poslanici u parlamentu. Nijedan i drugi uslov niste ispunili, ali svejedno pravite vojsku. I onda slušate opet neke zemlje sa zapada, posebno neke evropske zemlje koje kažu u redu je ne morate da poštujete ustav. A onda ti iste zemlje dođu i kažu Srbija je vladavina prava. Pa da, mi poštujemo svoj ustav i da, mi poštujemo svoje zakone i da, mi poštujemo svog sudiju i svog tužioca, a nas kritikujete, a onda odete na Kosovo i kažete, ma ne, možete da napravite vojsku i bez da poštujete svoj ustav i svoje zakone, samo napravite to već jednom, pa nekako ćemo se već oko toga dogovoriti. I tu čak vidite i od pojedinih zemalja koje su priznale Kosovo i Metohiju da kažu da je vojska ipak previše i da to jednostavno nije dobro. Oni kažu u ovom trenutku, a mi kažemo da nikad nije dobro i nikad neće biti dobro. Zašto se pravi ta paravojska? Protiv koga se pravi ta paravojska? U ovom trenutku prostor Kosova i Metohije ima nešto ispod 4000 pripadnika KFOR-a. To su pripadnici ozbiljnih armija, dobro obučenih, dobro naoružanih armija. I ako njih 4000 nije u stanju da garantuje bezbednost na prostoru Kosova i Metohije sa svim svojim savezima i svim svojim armijama koje stoje u njihovoj pozadini, a kako će to da garantuje neka para vojska koja u ovom trenutku treba da broji oko 3000 ljudi, niti su obučeni, niti su adekvatno naoruženi. Kako će oni to da garantuju bezbednost? Zašto ih onda pravite? Svaka vojska se pravi da se brani od nečega ili da napada nešto. To za to postoji. Znate, svaka vojska ima jednu od misija, pomaganje civilnim vlastima u slučaju elementarnih katastrofa, ali nijedna vojska se nije napravila zbog toga. Svaka vojska se pravi za sukob. Da vas zaštiti od nekog sukoba ili da ga izazove. Ko to preti prostoru Kosova i Metohije? Albanija. Da li će se ta vojska suprotstaviti brisanju granica koje predlaže Edi Rama? Da li će možda zaustaviti već čuveni maligni uticaj Crne Gore na prostoru Kosova i Metohije? Da li će se suprotstaviti teritorijalnim pretenzijama Severne Makedonije ili se pravi zbog Srba i Srbije?
Nema zbog koga drugi, zbog čega drugi. I naravno smo s pravom zabrinuti. Ne samo zbog kršenja rezolucije 1244, već i zato što neko ima ideju da pravi para vojsku na prostoru Kosova i Metohije. S pravom se kaže, pa vaša vojska je mnogo jača. Što se vi bojite, pa vi to možete lako da rešite taj problem. Nije sporno da li mi nešto možemo ili ne možemo. Možemo. Ali sporna je namera. Vi nama pokazujete da se vi spremate za nekakav sukob. Sukob koji mi ne želimo. Zašto to radite? Znači, sporna je namera i sporno je za koga se to pravi i protiv koga se pravi takva vojska. I naravno, Srbi ne treba nikad i ni na koji način da pristanu na ucene i postanu deo te formacije, jer svako ko uđe u tu formaciju mora da zna da će jednog dana biti upotrebljen protiv svoje braće, svojih komšija, svojih sunarodnika, ni protiv drugog. Predsednik Vučić je više puta pomenuo da Srbija neće dozvoliti novu Oluju, i međutim, kakav je naš, da tako kažemo, manevarski prostor, ako znamo, kao što ste već i rekli, da na prostoru Kosova i Metohije funkciju bezbednostnih snaga trenutno obavlja KFOR, odnosno on garantuje bezbednost svim ljudima na Kosovu i Metohiji. Ja sam razgovarao sa generalom, italijanskim, padobranskim generalom Dadariom, koji je sada komandant KFOR-a, i izneo sam svu moju brigu i svu moju zabrinutost, ali i očekivanje da KFOR bude taj koji će garantovati mir i stabilnost na prostoru Kosova i Metohije. Ja verujem da je KFOR to u stanju, da on to može, i verujem da to KFOR i želi. Ostalom, on je za to odgovoran, to mu je mandat, zbog toga postoji. Predsednik Vučić je u nekoliko važnih, teških istorijskih trenutaka rekao u veoma tešku rečenicu, nemojte je olako uzeti, ona se ne izgovara tako lako, kada je rekao da se Oluja više nikada neće ponoviti, da se Jasenovac više nikada neće ponoviti, da se Martovski pogrom iz 2004. godine više nikada neće ponoviti. Poruka je veoma jasna, a ja svojim odgovorom ne želim na bilo koji način da dajem prostora za onu čuvenu rečenicu da se obe strane uzdrže. Mi nemamo čega da se uzdržavamo, neka svako razmišlja o sebi, nikom ne pretimo, nikakvu silom ne pretimo, kao što ne preti ni predsednik Vučić, ali kao što je rekao, Oluja se neće ponoviti. To znači da Srbi ipak mogu da budu bezbedni? Srbi mogu da budu sigurni u podršku svoje države i u podršku onih koji državu vode. Evo, na kraju ovog, da kažemo, kosovskog bloka, da vas pitam, da li očekujete da će ipak te takse na srpsku robu biti ukinute, ili mislite da će Priština posegnuti i za novim merama, kao što se moglo čuti ovih dana? Ono što mene brine, to je što kosovski političari nisu ni pokušali da naprave plan B. Da kažu, dobro sad, evo, ovo smo uradili, kao što jesu, pripremaju izbore, bore se između sebe, pa im je ovo bilo jako zgodno da napadnu Srbiju, da dodatno otežaju Srbima život, što inače rade i što vole da rade, ali da kažu, dobro, ako bude veliki pritisak, jer oni znaju da to što su radili je neodrživo i da to jednostavno nije moguće, da će imati neku mogućnost da to objasne. Oni kao da ne pokušavaju da to objasne, kao da nemaju uopšte ideju šta će biti sutra i kako će se ponašati. Tako da uopšte ne mogu da komentarišem njihove poteze, s prosto razlogom što ljudi koji vode Prištinu nisu ljudi koji su racionalni, s kojim možete o nečemu da razgovarate u smislu da predvidite nekakvu logičnu reakciju. Nije ovo što su radili, nije logično. Dakle, jednostavno od njih apsolutno ništa ne očekujem. Očekujem od međunarodne zajednice da nešto uradi. Očekujem od njih da nešto preduzmu, očekujem od njih da sprovedu vladavinu prava koje su sami doveli, da sporazum o stabilizaciji i pridruživanju profunkcioniše, koji su sa njima potpisali, nisu ga potpisivali u naše ime, već su ga potpisivali u svoje ime, da CEFTA sporazum, koji su takođe oni doneli, da i to profunkcioniše, očekujem, dakle, samo od međunarodne zajednice, od Prištine ne očekujem apsolutno ništa. Da, možete često čuti da kosovski političari trenutno traže neku izlaznu strategiju, odnosno da na neki način povuku te mere, a da opet ostanu pred svojim potencijalnim biračima, jer se i tamo izbori naziru. Šta će oni raditi, baš me briga. Ono što mi je bitno, to je da se to silovanje zdravog razuma već jednom prekine. A za to silovanje su odgovorni oni koji su ih priznali i oni koji ih održavaju tamo. Neka međunarodna zajednica preuzme odgovornost za život na prostoru Kosova i Metohije, kao što je i predvidela da će biti, a ako je tako, neće biti ovih taksi. Znate, oni se ponašaju kao kradljivac automobila koji vam se posle par dana javi i kaže, ja sam ukrao vaš automobil, a sada se dogovorimo kako ćeš da ga otkupiš od mene. Pa nije Vučić napravio problem, napravio je Haradina i Tači su napravili problem, pa ne ga rešavaju Haradina i Tači.
Sumirajući nedavno rezultate Ministarstva odbrane, rekli ste da je 2018. bila godina spasa za naše vojno vazduhoplovstvo, ali ste da se tu neće stati. Šta je u planu nabavki za ovu godinu kada je u pitanju avijacija, a mogli smo čuti i da se o tome pričalo tokom posete predsjednika Putina Srbiji pre nekoliko dana o vojno-tehničkoj saradnji između Srbije i Rusije? Spas našeg vazduhoplovstva i naše vojske uopšte počeo 2012. godine, kada je predsednik Vučić postao ministar odbrane i kada je prestalo plansko i namerno urušavanje vojske Srbije. Znate, od 2000. do 2012. godine nije nabavljen ni jedan vazduhoplov. Za sve to vreme je kupljeno, mislim, 8 raketa za MIG-ove. A od 2012. do danas MIG-ovska flota je obnovljena. Mi ćemo ove godine imati 14 MIG-ova. Znate, to je nešto što niste mogli da sanjate te 2012. godine. 2018. godine je došlo do realizacije onoga što je ranije dogovoreno i na čemu je ranije zaista strpljivo i posvećeno rađeno, i možemo da kažemo da smo 2018. godine napustili onaj strah da naše nebo neće imati ko da čuva. Mislim da do 2012. godine imali dana kada niko nije mogao da poleti. Kada ste imali nebo na kome nije bilo ni jednog srpskog lovca. Kada da se nešto desilo, mi ne bi imali čime da odgovorimo. Ne bi imali koga da pošaljemo, jer ništa nije bilo ispravno. Nismo imali ništa. Sada imamo respektabilno za naše regionalne pojmove, naravno, mi ne želimo da ratujemo ni sa kim, tako da ni ne pravimo takvu flotu, ali dakle za naše regionalne pojmove mi imamo vrlo respektabilnu flotu koja je u stanju da odgovori na svaki zadatak. Mi ove godine očekujemo da će stići još tri helikoptera, Mi-17 iz Ruske federacije, još četiri Mi-35 helikoptera, borbenih helikoptera, što je sposobnost koju do sada jednostavno nismo imali, što je za nas potpuno novo i veliko, veliko unapređenje. Dobit ćemo, što policija, što vojska, još 9 H-145 helikoptera, koji su takođe najsavremeniji u svojoj klasi i zaista predstavljaju veliko unapređenje za čitav naš sistem. To su Airbusovi. Airbusovi helikopteri, tako je. Nastavit ćemo, dakle, da se opremamo, da se jačamo, jer nije pitanje zašto se mi opremamo i jačamo. Mi to moramo da radimo. Mi smo vojno-neutralna zemlja. Kad ste vojno-neutralna zemlja, niko neće doći kad bude teško. Vi morate budete spremni na sve. Zemlje koje su članice raznih paktova ne moraju da imaju sve vidove vojnog delovanja. Pa tako jedni kupuju oklopna vozila, drugi kupuju tenkove, neki treći kupuju avione, i to tako funkcioniše na nekakvom zajedničkom planu. Ali kada ste sami kao što smo mi, a vojno neutralno znači biti sam, vi morate da imate i lovca bombardera, i tenk, i artiljeriju, i raketnu artiljeriju, i pešadiju, morate da imate sve. To je teško, to je skupo, ali to je jedini izbor ako ste se opredelili za vojnu neutralnost, a mi se jesmo opredelili za vojnu neutralnost. Vojna neutralnost je najteži, ali najčasniji izbor. Ona vam garantuje da nikada nećete napustiti svoje prijatelje, ona vam garantuje da nikad drugi neće praviti neprijatelje za vas, i ona vam garantuje da ono što je nama rađeno svih ovih godina, vi nikada nećete raditi drugim malim slobodnim narodima. Kako baš pominjate vojnu neutralnost, a u tom kontekstu i opremanje vojske, kako reagujete na kritike iz regiona koje se često mogu čuti? Najčešće dolaze iz Hrvatske na to da se Srbija naoružava, da se eventualno možda sprema za neki sukob, za prosto ne gledaju sa odobravanjem na to što se opremamo. Pa vidite, znate, ja nikad nisam čuo da je Hrvatska bila obradovana kada smo mi jačali u bilo čemu. Nisam čuo, recimo, da je Hrvatska sa velikim entuzijazmom prihvatila reforme koje je vrlo hrabro poveo predsednik Vučić, kada smo doneli zakone, kada smo počeli sa merama fiskalne konsolidacije, kada smo žestoko štedjeli da bismo danas mogli da više nabavljamo i da se opremamo. Nisam primetio da je bilo ko iz regiona govorio pozitivno o tome i radovao se našem jačanju i radovao se uspesima reforme koje je pokrenuo predsednik Vučić. Vi ćete iz regiona, posebno od Hrvatske, uvek čuti kritike kad god je Srbija uspravna. Kad god Srbija se uspravlja, kad god Srbija misli na sebe, jača se, vi ćete čuti kritike i vi ćete slušati napade. Da li ste vi ikada čuli bilo koga od srpskih političara, pa evo ni mene, za koga važi da imam, eto, prilično zategnute odnose sa hrvatskim... Sa hrvatskim rukovodstvom. Znate, bojim se da oni koji smatruju da Jasenovac bio radni logor i da je Oluja velika i sjajna akcija i da proterate 250.000 svojih državljana, da je to najviši istorijski domet jednog naroda,
pa oni moraju da me kritikuju. Ja ne znam kako bih sa njima uspeo da nađem zajednički jezik, kako sa njima, kako da nađem nešto gde me neće kritikovati. Ne vole oni kad Srbi govore, a posebno ne vole kada govore Srbi koji dođu u Hrvatsku, pa im to sve kažu u lice. Ali dobro, to je nešto drugo. Ali da li ste od bilo koga od nas ikada čuli da mi recimo kažemo zašto Hrvatska, odakle pravo Hrvatskoj da nabavlja avijaciju? Zašto Hrvatska kupuje i proizvodi Patrije? Zašto je nabavila 16 kajova koje je dobila donaciju od Sjedinjenih Američkih Država? Mi nikada ne gledamo u tuđe dvorište. Nas to ne zanima. Vi imate pravo da opremate svoju vojsku, da se naoružavate, ali nemojte da vam padne na pamet da očekujete da će Srbija bespogovorno slušati i stojati nenaoružana i slaba. Neće. Nismo više takvi. To nije ta Srbija. Mi nikome ne pretimo. Nemamo nikakvih sukoba ni s kim. Ne tražimo bilo šta od Hrvatske. Ne tražimo ništa od naših suseda. Ne očekujemo nikakve teritorijalne kompenzacije od Hrvatske ili bilo koga drugo. Ne, jednostavno nemamo sukob sa njima. Ne naoružavamo se zbog njih. Naoružavamo se zbog sebe. Ja bih sad mogao njih da pitam, a šta ćete vam? Pa vi ste članica NATO pakta. I šta ste, mislite da će Srbija jurnuti na vas i napašće ceo NATO pakt? Pa neće. Nemojte, što se nas tiče, te pare slobodno uložite u socijalnu zaštitu. Kupite, ne znam, novu bolnicu napravite negde. Vidite šta vam odgovara. Povećajte plate i penzije ako možete za te pare. Ne morate kupovati avione, ako je zbog Srbije. Ali to je vaše pravo. Vidimo da duše nešto nije baš bilo uspešno, ta nabavka. Što nam samo govori koliko je teško to sprovesti. Nije to tako lako. Smejali su se na vojno-tehničkom sporazumu. Sećate se koliko se smejali migovima, napadali predsjednika Vučića, šta si doveo, ne valja, loši. Evo ih, tu su, lete, dopratili predsjednika Putina. Ovi drugi koji su dobri nisu ni došli, kao što vidite. Dakle, nije to tako jednostavno. To je veliko postignuće, način na koji se oprema naša vojska. A što se Hrvatski tiče, neka gledaju svoje dvorište, mi uopšte ne obraćamo pažnju na to što oni rade, neka rade šta mi se treba da rade, a mi ćemo se opremati i jačiti zbog nas, ne zbog bilo koga drugog. Uostalom, znate kako se kaže, još od starog Rima se govorilo, ako hoćeš da živiš u miru, budi spreman za rat. Mi hoćemo da živimo u miru i neka nikom ne padne na pamet da pokuša u Srbiji ili našem ponašanju da traži opravdanje za sukobe. Nema ga. Da se vratimo baš na opremanje vojske. Dakle, šta možemo očekivati kada je u pitanju kopnena vojska? Do sada smo dosta govorili o vazduhoplovstvu, ali tu je i ovaj drugi važan vid vojske. Znate kako, kad imate vojsku koja je preživela agresiju NATO pakta, kada imate vojsku koja je posle toga 12 godina bila planski uništavana od strane onih koji su došli posle agresije NATO pakta, imate vojsku koja je sve potrebna. Koje je potrebno svako zanavljanje, svaka modernizacija, koje je potrebno poboljšavanje na prvom mestu tehnološkog nivoa na kome se vojska nalazi. Mi naravno očekujemo ove godine da će se nastaviti vojno-tehnička saradnja sa Ruskom federacijom, to znači da očekujemo modernizovane tenkove T-72, da očekujemo modernizovane BRDM-ove, ali isto tako da nastavljamo sa projektom 1500+, to znači dalje opremanje najsavremenijim naoružanjem i opremom pripadnika naše vojske, mislim naravno na kopnenu vojsku i naravno tehnološkog nivoa vojske. Vi ste imali prilike pre nekoliko dana, mi smo predstavili 29 sredstava koje su ušle u naoružanje vojske Srbije prošle godine. To je najbolji rezultat od 2009. godine kada je ušlo 8. Tada je to bio, govorilo se o istorijskom rekordu, sa 8. Mi smo uveli 29, i to ozbiljnih. Znači, nije to samo, znate, neke sitnice, nego to vam je Lazar 3, to vam je Nora, to su vam različita vozila pešadije, komandna vozila pešadije, to su nove rakete, to su novi oblici municije, to su novi upaljači, to su sve one stvari koje stvarno menjaju i koje suštinski unapređuju našu vojsku. Dakle, proces tehnološkog izjednačavanja sa svetom je ono što je sada naš prioritet. Od 99. pa do 2012. godine svet, vojni svet u vojnom smislu se i te kako razvijao i napredovao, a mi smo išli unazad. E sada je naš posao, naš zadatak da to vreme nekako prevaziđemo i da to vreme preteknemo. I naravno, nemojmo to nikad zaboraviti. Vojsku čine ljudi. Zadovoljan vojnik. Zadovoljan vojnik je vojnik kome ste već drugi put značajno povećali platu, kome ste povećali iznos dnevnica, kome isplaćujete sve ono što mu se dugovalo proteklih godina. Vojnik koji je dobio i novu uniformu, i nove čizme, i bolje uslove rada. Vojnik koga više poštuju. Vojnik koga cene.
vojnik koji s pravom može da kaže da će mu se porodica lečiti u najboljem zdravstvenom sistemu, koji može da očekuje da će biti nagrađan od svojih starešina, vojnik koji kada dobije dete dobiće solidarnu pomoć, vojnik koji je poštovan i cenjen. Govorit ćemo malo kasnije o standardu zaposlenih u vojsci, njihovom materijalnom statusu, a sad sam htela ipak da se vratimo na ovu priču o uvođenju novih sredstava i domaće proizvodnje. Meni je drago što konačno ne moram da postavljam pitanje kada će laser biti uveden u upotrebu vojske Srbije. Dakle, to pitanje smo rešili. Međutim, šta možemo da očekujemo u ovoj godini kada je reč, dakle, o opremanju vojske sredstvima domaćim, ali i o našoj vojnoj industriji, o njenim kapacitetima, izvozu? Odbrambena industrija se dobro pokazala u ovih proteklih nekoliko godina i opet moramo se vratiti na 2012. godinu. 2012. godine odbrambena industrija Srbije skoro da nije postojala. Verovatno se pripremalo za neku pljačkašku privatizaciju, jer ne možete drugačije objasniti da decenijama niste ulagali u odbrambenu industriju Srbije. Da niste pokušali da podstaknete izvoz, da niste pokušali da pomognete tim ljudima. Danas odbrambena industrija Srbije zapošljava negde oko 12.000 ljudi. Naš ukupni izvoz sa SDPR-om je nešto preko 600 miliona dolara. To su ozbiljne sredstva i on će naravno rasti, očekujemo. Svako očekujemo da će rasti. Predsednik Vučić kao predsednik vlade je obezbedio oko 50 miliona evra koji su došli kao direktna investicija u odbrambenu industriju Srbije i to su sad plodovi koje mi žanjemo. To su sada ti rezultati. Jer ste kupili nove mašine, jer ste obezbedili novu tehnologiju, obezbedili sirovine i imali proizvod koji možete da prodate na svetskom tržištu. Očekujem da će se tako i dalje nastaviti. Naravno, moramo razumeti i to da naša odbrambena industrija je na prvom mestu takozvana municijaška industrija. Mi pravimo municiju. U ovom trenutku ratovi koji se vode u svetu odgovaraju našoj industriji. Za naš proizvod postoji tržište. Ali mi moramo da gledamo i dalje. Neće se uvek voditi ratovi koji su ratovi velikih, prilično neobučenih armija koje troše puno municije i koje koriste tehnologiju 20. veka. Mi moramo da budemo spremni za sukobe 21. veka, za zahteve armija koje će tražiti tehnologiju 21. veka. I sada ovo vreme kada smo tako uspešni moramo da koristimo za investiciju u nove tehnologije. Moramo da pravimo pametnu municiju. Moramo da pravimo ono što će neke budući ratovi tražiti, odnosno buduće armije. Uvijek je, znate kad priča to, zvuči prilično ružno, ali, nažalost, to je takav je svet, takav je jednostavno svet. Na nama je, i tu sam veoma ponosan, mi smo četvrta zemlja na svijetu po transparentnosti našeg izvoza na oružanje. Dakle, možemo da budemo zaista ponosni, naše oružje završava tamo gde je namenjeno. I to ni mnogo veći od nas ne mogu da kažu za sebe. Znamo da su ulaganja o kojima govorite upravo o tim naprednim tehnologijama velika. Da li mi možemo to kao država i u saradnji sa privatnim sektorom? Da li to možemo da... Moramo. Ako hoćemo da imamo odbranu industriju Srbije, mi to moramo da imamo. Ja se uvek beskreno obradujem kada čujem da je na teleoptik žiroskopi, da su kupili najnoviju tehnologiju i da sada mogu da se nose... Znate, mi imamo pamet naših inženjera koja je nesporna. I njihovo znanje koje može da se nosi sa bilo kim na svetu. Ali vrlo često nemaju tehniku kojom svoje ideje i svoje znanje mogu da pretoče u praksu. Sada sve češće to imaju i mi uvek insistiramo kod odbrambene industrije Srbije da moraju da ulažu u tehnologiju, da moraju da ulažu u budućnost. Kad ste pomenuli inženjere, svesni smo činjenice da ljudi koji su obrazovani, koji imaju neka vrhunska znanja, često odlaze iz Srbije. Šta činimo da zadržimo upravo te veoma važne stručnjake? Jer bez njih ove čitave priče, nažalost, ne može da bude, čak ni ako bude malo više novca. Da. Ajde budemo prvo pošteni i da kažemo da je to globalni problem. Nije to problem samo Srbije. Sve zemlje doživljavaju migraciju mozgova. Doživljavaju da im oni koji mogu svojim obrazovanjem, znanjem, vrednoćom da zarade više novca na nekom drugom mestu, oni to i urade. Daću vam primer Bundeswehra, moćna nemačka armija, ne treba govoriti koliko je Nemačka bogatija od Srbije i koliko više novca može da izdvoji i za vojsku, što ona zaista i radi. Problem sa popunom u Bundeswehru, u nemačkoj vojsci, je tako veliki da je Nemačka raspisala konkurs koji važi za sve članice Evropske unije, za sve državljane zemalja članice Evropske unije koji žele da postanu vojnici Bundeswehra. Zamislite zemlju veličine Nemačke i ekonomske sile Nemačke koja ne može da popuni svoju vojsku nego mora da kupuje iz cijele Evrope. Bukvalno da kupuje, nema druge reči, to je kao legiju stranaca da pravite. Sad dolazi, odmah ste mogli da čujete i zabrinutost, recimo Bugarska
je ovako vrlo glasno govorila da se osjeća ugroženo, da će njeni pripadnici početi da napuštaju vojsku i da odlaze u vojsku Nemačke. To je globalni problem, nije to samo naš problem, ali naravno mi moramo da se borimo sa njim, sad to što boli nekog drugog, koga se to tiče, bitno je ovo što je kod nas. Mi se zaista trudimo, posebno kada je vojska u pitanju, da obezbedimo bolje materijalne uslove. Evo na VTI-u vi ste mogli da vidite, mi smo prošle godine primili nekih 50 mladih inženjera. To se nije desilo od 2005. kada je doneta politička odluka da se polovina zaposlenih u VTI-u jednostavno otpusti. I tu ne mislimo na administrativce, tu mislimo na inženjere. Mislimo na ljude koji su otišli po celom svetu i danas negde rade svoje znanje, a mogli su da ostanu kod nas, mogli su da budu tu. Vidite, mi sad primamo te mlade ljude. Mi smo se opredelili za to da stručnjaci, istraživači, posebno na VTI-u, imaju i odgovarajuću materijalnu stimulaciju iz projekata na kojima rade. I tu morate da budete, isto tako, da vrlo razumete da od 10 projekata uspeće jedan. Ali taj jedan ako uspe, vi ste isplatili sve što ste uložili i u njega i u sve druge. To je jednostavno tako. Ali morate da budete strpljivi i morate neprekidno da ulažete. Nije dovoljno da mu jednom date veću platu, nego morate da mu obezbedite kontinuitet veće zarade, iako je jako teško se nositi sa velikim svetskim kompanijama koji bi takve inženjere platili toliko da mi jednostavno ne možemo da izađemo na kraj. Ali možemo ako se on dobro osjeća u kolektivu u kome radi, ako je cenjen, ako ima pristojnu platu, ako ima mogućnost dobijanja su kupovine vrlo povoljnog stana, i to kao veoma mlad čovek, ako ima mogućnost i lečenja, i čuvanja dece, i brige o njemu, kada imate takav sistem, vi možete da ga sačuvate. Nije samo, znate, jednostavno izračunati sad, ja imam platu 1000 evra, a u Nemačkoj bih imao platu 2000 evra. Pa jeste, ali koliko košta stan u Nemačkoj, koliko koštaju vrtić, koliko košta lečenje, koliko košta sve ono što je ovde neuporedivo, što ovde neuporedivo lakše i bolje možeš da ostvariš i sa manjom količinom novca. Ali to je sistem. Jedini odgovor je sistem. Nema drugog odgovora, nema čarobnog štapića, nema te vreće para koje ćete moći da razbacujete okolo. Sistem. Čovek mora da shvati da mu se više isplati da bude ovde u svojoj zemlji i sa svojom porodicom gde ga vole cene i gde može pristojno da žive. Dobar ste uvod napravili sami, ovogodišnji budžet za vojsku je veći za 35% u odnosu na prošlu godinu. Da li to znači da će biti nekog novog povećanja plata u vojsku? Pa, kao što znate, prošle godine smo imali povećanje od 10%, ove godine još 9%, povećali smo dnevnice, uveli solidarnu pomoć, radili na brojnim stvarima unutar samog sistema kojim je značajno poboljšan položaj određenih kategorija naših pripadnika i nastavit ćemo tako da radimo. Vojska deli sudbinu svoje zemlje. Kada je zemlje teško, ne može ni vojci da bude lako. Ali kada zemlja napreduje, vidite da se odmah oduži vojci. Mi uvek imamo najveće ili među najvećim povećanjima. Koliko god da se poveća drugima, poveća se i nama, pa i malo više. I to je nešto što zaista dobro govori o tome koliko ova država razume svoju vojsku, voli svoju vojsku, hoće da joj pomogne. Zadovoljan vojnik je ono što čini vojsku. Ja moram to da podelim sa vama. Kada je bilo teško i kada je Tači sa onim svojim besmislenim upadom na Gazivode, kada je izazvao mogućnost i zaista ozbiljnih sukoba, kada smo dobili naređenje od našeg vrhovnog komandanta, od predsednika Vučića, da podignemo vojsku u najviši stepen borbene gotovosti, naši pripadnici su se odazivali i kada ih nismo zvali. Nisu dolazili samo oni koji su po rasporedu trebali da se pojave, vi ste imali slučajeva ljudi koji su napuštali svoje svadbe, krštenja, koji su dolazili u svoju vojsku. Kad je teško, eto vam vojske. Znate, i kad dođu tako neke teške trenuci, nema više onih koji govore da ne treba ulagati u vojsku, da je to preskupo, da ćemo nešto drugo moći da uradimo. Tada niko ne pita kako ste. Samo se pitaju gde. Samo se pitaju gde je vojska. Zašto se vojska ne... Kada će se pojaviti? Niko ne pita koliko je vremena trebalo i strpljenja da bi se ti ljudi sačuvali, da bi se obučili, da bi bili jednostavno tu. Zato svako ulaganje u vojsku, to govorim svim našim građanima, svako ulaganje u vojsku je ulaganje u bolji život svakog od nas, u kvalitet života svakog od nas. Pa ne možete da imate ekonomski uspešnu zemlju koja nije politički stabilna. A kako da bude politički stabilna i sigurna ako nema jaku vojsku koja daleko od naših granica drži sve bezbednosne pretnje? Ulaganje u vojsku je ulaganje u mir.
kad pominjete ulaganja, kada će početi konačno gradnja jeftinih stanova za pripadnike sektora? Veoma brzo, veoma brzo. Rađene su odgovarajuće, sve procedure su zadovoljene, određene su lokacije, određeno je zemljište, raspisani su i javni pozivi na kome se javili odgovarajući ponuđači, oni su sada izabrani. Dakle, ja očekujem zaista već u narednim mesecima da ćemo imati već prve kamene temeljce, da će početi da se grade prve zgrade i mi to sa velikim nestrpljenjem očekujemo, ali sam jako zadovoljan što se radi ovako sigurno, pouzdano, temeljno, što nema ni najmanjih sumnji u našu rešenost da se to uradi. I znate, morate i to razumeti, ovo je prvi put da se tako organizovano razmišlja o pripadnicima bezbednosti još u Titovo vremena. Niko od Tita pa do danas, niko nije pokušao to da uradi. A bilo je prilika i vremena kada je Srbija imala mnogo više pare. Posle 2000. godine vi ste imali u političkom smislu komotnu poziciju. Imali ste kompletnu srpsku privredu, takvu kakvu, ali ne privatizovanu. Vi ste bili ti, mislim, partija DOS, koji su proveli privatizaciju, podršku i sveta sa svih strana, dobre godine pre svetske ekonomske krize i niste napravili. Što to niste planski uradili i napravili? Dakle, veoma mi je drago što je predsednik Vučić pokrenuo ovu inicijativu i jako mi je drago što će se tako brzo i realizovati. Govorit ćemo sad i o jednoj drugoj inicijativi predsednika Vučića. Dakle, veliko interesovanje javnosti prošle godine izazvala je njegova izjava da se razmišlja o ponovnom uvođenju obaveznog služenja vojnog roka od 2020. ili 2021. Tada je rečeno da će Ministarstvo odbrane uraditi analizu i predložiti rešenje. Da li se na tome radi, kad možemo da očekujemo predlog? Svako da se na tome radi, to radi Ministarstvo odbrane i Generalštab Vojske Srbije. To je zaista vrlo kompleksna stvar. Znate, lako je to ukinuti, a nije lako uvesti. Kao i sve u životu. Vrlo lako nešto uništite, a vrlo je teško nešto izgraditi. To nije samo analiza koliko će nam novca trebati ili gde bi trebalo da otvorimo kasarnu ili koliko novih uniformi treba da nabavimo. To je i politička analiza, to je i ekonomska analiza, koliko će koštati, da li zemlja to može da izdrži, koji su pozitivni efekti toga, koji su negativni efekti. Naravno, to je dakle zaista veoma kompleksno i mi ćemo izaći pred predsednika Republike i vrhovnog komandanta sa konkretnim činjenicama. A onda će se odluka i doneti. Radi se. Ne mogu da licitiram datume, suviše ozbiljno da bih mogao da kažem bit će u ovoj godini ili nekoj budućoj godini. Jednostavno mi na tome radimo. Kada političko rukovodstvo odluči da se opredeli prema tome i opredelit će se. U svakom slučaju, sva istraživanja koja se rade pokazuju da postoji interesovanje i da su ljudi zainteresovani. Čak zanimljivo je da je među onima koji su najotvoreniji za tu opciju u stvari su mladi ljudi koji bi trebalo da idu u vojsku. Da li vas to iznenađuje? Posle onog što smo imali ranije? Ne iznenađuje. Srbi vole svoju vojsku, vole svoju zemlju i svako neko ko je zdrav, ko fizički može da podnese napore koje vam vojska nameće, sigurno osjeća i potrebu da bude deo toga. Vidjet ćemo kako će rezultate i predloge dati ova analiza, ali ono što ja vidim upravo iz ovih istraživanja javnog mnjenja i ovo čemu vi govorite jeste da su Srbi vole svoju državu i da su spremni i da se pripremaju za njenu odbranu. Mi smo, kao što vidite, evo već ove godine počinjemo polako sa ponovno uvođenjem u prosvetni sistem, u sistem obrazovanja određenih elemenata. Ne mogu to još nazvati predvojničkom obukom, ali mogu da kažem određenih elemenata koji će vam pomoći da bolje razumete vojsku i da bolje razumete svoju obavezu, svoju odgovornost u zaštiti zemlje. Kad kažem zaštiti zemlje, ne mislim samo na ratno stanje, nego mislim i na elementarne katastrofe, mislim i na pomoć prijatelju koju možete da pružite nekome koji je u tom trenutku u nevolji. Dakle, sve ono što smo ukinuli. I ne mogu da... Govorite o uvođenju toga u obrazovni sistem. Evo, od ove godine će đaci završne godine srednje škole imati godišnje nekoliko časova gde će im se objašnjavati kakva je uloga Vojske Srbije, kako ona funkcioniše, zašto postoji, kako postoji, gde će oni takođe osvajati određene veštine koje su iz oblasti onoga što smo nekad zvali pripreme, opštenarodna odbrana, društvena samozaštita, ono i DSZ, kako se zvalo, ali bez obzira što smo se često smejali tome, tek sad vidimo koliko smo siromašni zato što ništa o tome ne znamo i što smo to zaboravili ili zapustili. I sećate poplavu u Obrenovcu i ono što smo imali, koliko bi lakše i jednostavnije bilo da smo svi imali bar neki oblik obuke, da smo znali šta u tom trenutku treba da radimo. Mi smo imali hiljade ljudi, ogroman entuzijazam ljudi koji nisu znali šta treba da rade, koji nisu znali gde treba da odu, koji nisu znali koja im je funkcija i koja im je uloga.
Sve to, evo vidite, sada polako menjamo. I, znate, kada uvedete profesionalnu vojsku, to znači da ćete uvesti jednu malu, obučenu vojsku koja je tu, kako se kaže, da izdrži prvi udar. A posle toga će doći rezerva i posle toga će se čak ili, da li, iako je pitanje elementarne katastrofe ili rat ili šta god, pojavit će se rezerva. Biće sad civili koji su obučeni da se zaštite, da zaštite sebe, svoj život, imovinu. Mi smo to ukinuli. Mi smo uveli profesionalnu vojsku, a ukinuli smo obuku stanovništva. I nastao je vakum. To niko nije radio. Svi koji su vodili profesionalnu vojsku bili pojačano na pripremi stanovništva. A kod nas je bilo obrnuto. Mi smo uveli profesionalnu vojsku i potpuno ukinuli pripremu stanovništva, potpuno ukinuli rezervu. To je nešto što nikada nije rađeno i to je nešto što govori da su oni koji su to radili imali loše namere. Samo jedno pojašnjenje, ova godina ili sledeća? Ova godina. Ova godina. Znači na kraju ove godine. Na kraju ove godine. 2018. obeležili smo 100-godišnjicu pobede u Velikom ratu i reklo bi se ispravili neke nepravde koje su učinjene prema učesnicima i žrtvama tog rata. Znamo da pre 50 godina nije ni smelo da se obeležava godišnjica završetka Prvog svetskog rata, da je čak se i kažnjavalo. A ove godine obeležavamo 20 godina od početka bombardovanja. Nažalost, još nemamo pravo spomen obeležje žrtvama i poginulim vojnicima u tom sukobu, ali i ratovima koji su vođeni 90-ih. Obeležje koje postoji kod železničke stanice, moram da se ogradim da je to moje lično mišljenje, ali da zaista nije dostojno. To je jedna obična ploča staklena, koliko znam. Da li se radi na tome da se zaista podigne jedno dostojno obeležje? Znate, do 2012. godine vi niste smeli da kažete NATO agresija. U vojsci, dok Vučić nije postao ministar odbrane, je bio zabranjena upotreba termina NATO agresija. NATO akcija. NATO operacija. Nismo smeli ni da nazovemo stvari pravim imenom. A kamoli da ih obeležimo. Tek da se setimo toga. Znate, vi ste imali jedan dugačak period u kome je Srbija prihvatila da je ona kriva za sve. I da je ona skrivila i bombardovanje, i ratove, i da je ona bila kriva za sve. Pa kad je tako, onda nećete valjda da obeležavate nešto za šta ste vi krivi. Ne možete očekivati valjda da dižete spomenike nekome ko je kriv zato što je Srbija bombardovana. Te stvari su se promenile. I, kao što vidite, i to se menja. Do juče, do pre nekoliko godina, da ste pitali na ulici ljude šta su košare, oni bi vam verovatno objasnili da je to neki predmet u koji se nešto stavlja. Nisu čuli za slavnu bitku na Košarama. Nisu čuli za Paštrik. Nisu čuli. Jer je bilo namerno i planski zanemareno. I to se obnavlja. To samopoštovanje nacije se obnavlja. Ću vas podsjetiti da je predsednik Vučić otkrio spomenik jednom od heroja sa Košara, Tiboru Cerni. Za njega, za njegovu strašnu i herojsku žrtvu, niko nije ni znao pre to. Dakle, te stvari se moraju obeležiti, ja sigurno da resorno ministarstvo će raditi na tome. Ja dok sam bio u ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, pokrenuo sam jednu inicijativu u tom pravcu i sigurno sam da će se ona uskoro i završiti. Ne možete ništa... Ne bi bilo korektno prema kolegama, to ipak nije ono što je moja odgovornost. A ono što radi i naša kuća, upravo se priprema i film upravo o Košarama, ovo što smo govorili, to je jedan od načina da se obeleži. Pominjalo se i snimanje filma jednog, ako sam u pravu, da li ste mislili na taj film ili na neki drugi, ali... Vi ćete, vaša kuća, ja sam ponosan zbog toga, sarađuje sa Ministarstvom odbrane upravo na tu temu i dva filma. Od Bici na Košarama i Bici na Paštriku su snimljena u zajedničkom finansiranje i u zajednički rad između Ministarstva odbrane i Radio Televizije Srbije i to je način da podignemo spomenik svim našim borcima i svoj zemlji. Ove godine ćemo takođe dodeliti i spomen medalje svim i aktivnim i penzionisanim pripadnicima Vojske Srbije koji su se borili za vreme i branili našu zemlju od NATO agresije. Dakle, i to je način da kažemo hvala i to je način da kažemo da ne zaboravljamo i da taj nezaborav ćemo zaista sa ponosom prikazivati. Mislite da sve koji su učestvovali... Sve pripadnike vojske dakle, i aktivne... Koji su učestvovali na Košarama kao što ne, sve, svi aktivni pripadnici vojske i penzionisani pripadnici vojske Srbije.
Evo, za kraj, jedno pitanje za vas kao lidera pokreta socijalista. U poslednje vreme dosta se govori o mogućnosti raspisivanja vanrednih parlamentarnih izbora. Kakav je vaš stav i stav, naravno, vaše stranke o tome? Mi smo spremni za izbore. Mi smatramo da sve političke stranke uvek treba da budu spremne za izbore. Znate, ja ću vas podsjetiti na vreme kada smo mi bili u opoziciji, mi smo se radovali izborima. Mi smo stalno tražili izbore. Jer smo bili sigurni da je vlast loša i da možemo i treba da je zamenimo i da će građani to prepoznati. Mi smo tražili opravdanje zašto da ne izađemo na izbore. Nego smo samo tražili priliku da izađemo na izbore. Niti je ko prilagođavao izborne uslove za nas, niti smo mi mogli da utičemo na tako nešto. Samo smo želeli izbore. Jer smo znali da je to jedini demokratski put, jedini demokratski način, pa nismo želeli sukobe na ulicama. Znate, ja sada kada slušam, ne znam, imate sad ove proteste za koje baš nisam siguran da su građanski, su opozicioni, kako to već funkcioniše, ali zaista neću nikoga se mešati u posao. Prvi zahtev, podsjetit ću vas, je bila smena vlasti. Prvi zahtev. I kada im je odgovoreno pozitivno na taj zahtev, idemo na izbore. Promenio se zahtev, rekli su ne, naš zahtev je da nema izbora, da nikad nećemo na izbore, zato što vi nećete... Čekaj, šta hoćete? Hoćete smenu vlasti ili nećete smenu vlasti? Ako hoćete smenu vlasti, može, ali na izborima. Ako nećete smenu vlasti, onda ne razumem smisao protesta. Šta hoćete od nas? Znate, ne može Vučić da vam bude kriv i kad vam da izbore i kad vi nećete izbore. On vam je ponudio izbore. Dao vam je ono što, znate, što neko u njegove poziciji u Evropi nikad ne bi radio. Ne možete da nađete nekog lidera u Evropi ili svetu koji ima takvu većinu u parlamentu, koji kaže, ne, proverit ćemo mi tu većinu. Ajde izađemo na izbore pa da vidimo kako će to izgledati. I tu u teškim vremenima. To su teška vremena. Ekonomski teška, politički teška, imate problem Kosova, imate pritiske iz celog sveta i vi u takvim uslovima kažete, ne, pa izaćemo na izbore. Većina drugih lidera na svetu bi rekla u ovakvim vremenima gde ima apsolutnu većinu u parlamentu, do zadnjeg sekunda ću ostati na vlasti. Kakva provera? Zašto bih sad to radio? Ovdje imate jednog lidera koji vam demokratski kaže, hoćete izbore? Idemo na izbore. I vi ga napadate posle toga. I vi onda napadate Vučića, objašnjate kako to što hoće izbore nije demokratski put. Pa ne znam šta drugo. Ja apsolutno smatram da treba da izađemo na izbore. Mislim da je to dobar put. Znate, u ovako teškim istorijskim trenucima kada imate neke koji pokušavaju da praktično da najave sukobe, koji bi još voleli da bude sukob među Srbima, ajde mi to sve izbegnemo, ajde izađemo na izbore. Izađemo na izbore, prebrojimo se, nema onda koga ima više ili manje, narod kaže šta ima da kaže i nastavimo sa svojim životom i sa svojom politikom. Hvala vam što ste govorili za Radio Beograd. Hvala vam.